Ну, глупо, в смысле, на время. Там, если не оттенок, у меня усу, это было 6 года. Не знаю, что домашний, наверное, дома не полиял. Вероятно, да полиял, может, бьешь горе, било, что ты спарало, более дотечно, а то вот назад полиял. Не знаю, что там аккурат случилось. Pa še, malo na mažaru, ovako. Pričam o tome da to je jako bitan faktor. Ovo ostalo, mislim da smo zasluženo pobijedili, da smo čitav usak na sumatelj, on ima takvu kulturu koja je bila nekim filozima malo bezopasna, nekim filozima malo smužena, bilo je pa fina perioda. Da li smo bili na vrijeme, što je ovakvim utakmicama ovdje najbitnije. Da smo znali da mladi da smo se mislili što da će nas napast, da se mogu vrani kvalitetno čekati neku našu reći. Ali to nuka smo mi povoli kad su oni mogli nešto, nešto rada, da nas da pošli da nađi. Teži mi bilo, a nema lakše. Mislim da je bilo ok, žao mi što nismo dali treći gol, bez obzira što bi tada bi duka bio tekstak, ali ne mogu reći da mi je volio da je pao gol. To je to, hvala domaćinu što, što je omogućio da igra pozdravu. Mi smo maksimalno stati u utakmici i imali smo razloga, smo imali na tijeku naša klinika i smo pobjedili. Su to ekipe koje smo zadnji pamet MC i kad bi pobjedili, pobjedili smo ih teško muku i na kraju krajeva igra smo ekipe koje ima više godina nego mi prije utakmice. To je lagano riješila, lagano rezultat je prvo kolo. I sve smo razloga imali da ih respektuju, mi smo to učinili i mislim da je to jedan zadatak da bio često ovako ozbiljno igrao. Mi smo imali jednu sekundu i to mi je posljedno dao. Hoće li Zec više šutat penal? Neće.